Gospodine Kneževiću, vi ćete biti prvi naš sagovornik u jednoj rubrici ili seriji emisija koja će se zvati O tenisu i još po nečem sa. Vi ćete biti prvi, ja mislim da to nije slučajno. Evo da ukratko samo predstavim našim čitaocima, vi ste poznati privrednik i vlasnik uspešne kompanije Modus, koja se bavi tekstilnom proizvodnjom i ima veliku fabriku i u Pančevu i brojne prodavnice. A istovremeno ste i veliki zaljubljenik u tenis, teniski radnik, znači potičete iz, došli ste iz Bosne i Hercegovine gde ste se takođe bavili tenisom, pa možete, a pričamo u teniskom klubu Đukić, gde ste zapravo u svojoj kući i tu, ako možete da objasnite za naše čitaoce uopšte vašu ljubav prema tenisu i kako ste se, odakle potiče i ta istorijat vaše uloge u tenisu. Moj ulazak u tenis je bio pre desetak godina kada je sin počeo profesionalno, u stvari 20 godina kada je sin počeo da trenira tenis, a onda sam ja pokušavao da osmislim jednu matricu upravo ta koja je oko tenisa. Neretko ljudi gledaju izdvojeno samo tenisku igru, bilo da se radi o takmičenju ili treningu, ne shvatajući kolika je matrica pokrenute energije oko samih igrača. Znači, igrači na svojim grbačama nejakim nose i roditelje, i klub, i plaćanje, i materijalne uslove, i psihološka opterećenja, hiljadu stvari, i ja imam običaj da ih nazovem da su oni mali rudari koji svakodnevno rade 3 do 4 sata. Neretko se upravo ta teniska matrica koja je oko same teniske igre dominantnija i presudnija za teniske rezultate nego sam trening. Hiljade su izuzetnih talenata stali na 16 ili 18 godina kad je potrebno 100.000 evra da vi ispratite dete i za amaterskog u profesionalni turnir. I onda sam ja pokušavao da razvojim dve stvari u tenisu. Jedan je taj profesionalna vertikala koja je tačno zadata, jedan kod koji moraš ispoštovati ukoliko hoćeš da sebe proveriš u profesionalnom tenisu. Ali sam više insistirao na varijanti šta ako nije profesionalni tenis. Znači, mi moramo sačuvati dijete kao ličnost, moramo sačuvati psihu, moramo mu omogućiti da od tenisa može da živi kao, znači, da ima i druge animator, kao trener, kao pijak. Ja sam u Prijedoru bio predsednik kluba i imao sam 360 dece u teniskoj školi besplatno. To je dakle doktor Mladen Stojanović klub. Jeste, jedan da, od vrlo klubova koji je prošle godine proslavio 95 godina igranja tenisa. Znate, to je bio aristokratski sport u vreme Mladena Stojanovića. I ja sam finansirao sve te teniske škole, a onda smo imali par sadržaja pokušavajući sociološki da izgradimo tu decu kao buduće zrele ličnosti. Recimo, vežbali su da se služe escajgom, naravno kroz šalu. Potom su im glumci iz pozorišta demonstrirali kako se obraća ljudima, kad im se kaže pardon, kako upadaš u reč, kako se ponašaš prema nekom koji je s tobom u društvu. Svi su obavezno prošli školu računara besplatno i svi su prošli besplatnu školu engleskog jezika. Još u ono vreme, da. Ja sam roditeljima tad, njih 360 godina, jeste. Rekao sam im u pozorištu na tom centralnom roditeljskom sastanku, a vaše dete, jedno od 15 miliona dece, koja u jednom godištu u svijetu počne da se bavi tenisom, njih milion i pol konkuriše samo za jedan bod da bi bili 2000 na ATP listi. Put do toga je jako neizvestan, jako dug i nijedno od vaše dece neće zarađivati kao profesionalni teniser ako nemate 200.000 tadašnjih maraka da u njega uložite sa 16 godina i da bude jedno u odnosu na 2 miliona koje će napraviti rezultate. Ali će biti bolji ljudi, inteligentniji ljudi, imaće fizički izgled bolji, imaće razvijenu inteligenciju prostornu, bit će deca koja će biti sklonjena sa ulice, bit će deca koja će znati reći dobar dan kad uđu, bit će deca psihološki ojačana, otrosla pod pritiscima takmičenja i to je dobit koju ne može dobiti maltene u jako malo drugih sportova. Tako da je taj moj odnos prema tenisu u kojem sam pokušavao više da upredem te neke pedagoške metode u obrazovanje djece kao ličnosti, nego samo taj nemilosrdni tenis koji se neretko
zasniva na potpunoj vulgarizaciji novca. I može te biti najveći talent na svetu, ako vi nemate da ispratite dete, sad nešto ili bilo kom turniru, ne vredi. Da, e sad, vi ste onda došli u Beograd i poslovno i u onim ratnim prilikama, znači 92. godine, i bili ste jedan od osnivača teniskog kluba AS. To je zajedno sa Sedom Derviševićem i tako... Jeste, Pajom Tipsarevićem, Đoletom Jovanovićem. Da, vi to i teniski klub AS je bio prvi nukleus profesionalnog tenisa. To su, znači, 90. koja je godina? Godina treća. Još nije, da. Srpski tenis je po Bobi bio. Teniski klub AS dao celu plejadu izuzetnih takmičara, zaista od Janka Vidojkovića, Grubina, Ane Jovanović, sve su to deca bila koja su napravila vrhunske rezultate, čak i u svetskim okvirima. Teniski AS je, klub AS je bio jedan fenomen. Ovo je bila jedna grupa dipovaca, potom je i Sead bio čovjek vrhunske organizacije, ne mešajući se mnogo u stručni deo tenisa, a onda smo i mi tu bili okolo da malo i materijalno pomognemo. Sećam se kad je Vojislava Lukić prvi put trebalo da ide na ETA turnir, niko nije znao da ispiše formular. Niko nije znao kako se piše prijava. I onda su Janko i oko njega svi ti vrhunski zaista igrači, Pokvana Ivanović, svi su oni u stvari prokrčili prvi put takmičarskom tenisu. Vi imate sad dve osnovne rane u kojim teniski klubovi funkcionišu. Jedan je vulgarizacija uopšte obrazovanja teniskog, tako što je novac postao mera imperativ svemu. Imate jedan deo ljudi, romantičara, koji još uvijek ganjaju neki takmičarski tenis, neki kvalitetan tenis, jednu pravu predstavu. I takav klub je bio zaista 11. april i posle njega jedan deo ovih društvenih, ja ih zovem komunističkih klubova, kakvi su Zvezda i Partizan, koji na tuđoj imovini grade privatne interese, nikad im nije stalo da pravi profesionalnog igrača. Zašto? Zato što profesionalni igrač jako mnogo košta. I njima nije stalo da pravi vrhunskog takmičara po cenu da zakinu bilo šta od svog profita. Na 11. aprilu je to zaista bilo skoro pa romantično, verujte. I ja sam pisao jedan tekst za NIN u kojem sam pokušavao da objasnim fenomen tenisa u Srbiji. Kad ste to pisali? Pre dve godine. Ja sam bio dugo godina vođa navijača teniskih, sam sam finansirao odlaske na sve Davis kupove, sam sam finansirao majice, sve sam sam finansirao. I neretko su ljudi se čudili, bio sam ujedno i predsjednik asocijacije malih i srednjih preduzeća, ipak sam ja bio i privrednik sa 250 zaposlenih, pa se ljudi čudili što ja dozvolim sebi da nosim jednu indijansku masku i dirigujem i komandujem navijačima. I onda sam ja napisao taj jedan tekst o draguljima i skala. Znači, tenis je pre svega sport novca. Srbija je imala 4 pojedinačna prvaka sveta, imala je dublu najbolji na svetu i ekipno najbolja na svetu. U jednom trenutku moćna Amerika nije imala ni jednog igrača među 10. Francuska teniska reprezentacija, asocijacija odvaja 80 miliona evra godišnje i ne mogu napraviti prvog na svijetu. I u ovoj zemlji tim našim teniserima nikad niko nije pomogao. Znači, ja sam apsolutni svedok svih tih procesa. Oni su dragulji koji su sebi iz jednog ekonomskog kala sami digli i rekli, evo, mi svetu rekli, evo, mi smo dragulji. I tenis je zaista fenomen koji je u Srbiji predstavlja sad identitet zemlje. Ja kad negde idem, ja kažem, da, ja sam iz te zemlje koja ima Anu Ivanović, ima Jelenu Janković, ta zemlja ima Zimonića, ta zemlja ima Đokovića, ta zemlja otvorila Davis Cup. Tako da nekako smo postali prosto privrženi ideji globalne mere u kojoj nam je tenis postao identitet. I, nažalost, tenis je potpuno financijski zanemaren i niko od institucija, ni teniski savez, ni bilo ko, jako je malo radio da pomogne upravo te dobre tenisere, pa čak i sad, kad bi mogao organizacijski da smanji troškove, da deca zajedno putuju, da deca idu sa jednim trenerom, da se traže za njih jeftiniji smeštaj, da im se prave planovi, barem za tih osmoro najboljih,
Nažalost, Teniski savez je jedna opuštala institucija koja jako slabo to radi, bez velikih interesa i nekako sam ja pokušavao uvijek da ratujem individualno i svojim sredstvima i svojim angažmanom i svojom nekom moći, jer da sam pokušavao da idem u tom nekom smjeru, ne bih mnogo dogurao. A vi ste sada ovde dosta prisutni u teniskom klubu Đukić, pa bih vas zamolio da malo uporedite situaciju i imate uvid možda u to kako rade i drugi klubovi, idete i po turnirima, video sam i sa decom iz Đukića i tako pratite stvar. Kako sada uopšte klubovi funkcionišu i kakva je njihova filozofija od ove dve što ste pomenuli više u poređenju recimo sa tim početcima teniskog kluba AS i tako. Vidim da ovde u klubu stvarno ne zato što smo tu, nego postoji želja da se radi i na drugačiji način, da se organizuju neki druženja dece, roditelja, turniri, a i da li vidite i te neke pozitivne naznake kod naših klubova danas? Jako je veliki broj klubova trenutno u Srbiji, u Beogradu pogotovo, a koliko sam čuo, negde od 4600 registrovanih igrača za godinu dana, godinu i po, taj broj se skoro prepolovio. Jeste, jako se spomenuo. Znači, mi moramo shvatiti, prosečna plata u Srbiji je 32.000 dinara, tenis je relativno skup sport, i po meni bi klubovi trebali sad da uradi to što se na Đukiću rade, da pruže jednu pozitivnu ruku snižavajući neke cene onda kad postoji mogućnost. Ja sam ovde predložio i zahvaljujući razumevanju vlasnika da se svi termini koji nisu unapred popunjeni daju sa 50% sniženom cenom. Prvo da deca talentovana mogu koji termin više uzeti, a drugo povukli smo jako veliki broj ljudi okolo. Hala stoji pa stoji. Pa ne mora biti 2000 neka i 1000 dinara, pa ćemo opet kompenzovati to kroz dodatne prihode. I zaista smo to prihvatili. Ono što ja insistiram, opet zahvaljujući razumevanju, ja nisam vlasnik kluba, ali imam velika razumevanja, je da se vrše javne promocije rezultata dece. Znači, kad neko osvoji turnir, mi ćemo napraviti... Vidio sam ovaj kad je te dodale nagrade. Te dodale nagrade njima znači da mi njih između ostalih članova izdvojimo kao neko ko svojim radom i rezultatima zavređuje da bude istaknut, ali ujedno da to bude i motiv onim drugima koji im aplaudiraju, da kažu pa vidite, naši će rezultati biti uvaženi. Jako je ružno u životu, ma čime da se čovjek bavi, ako nema tu refleksiju sopstvenih rezultata. Pa kad napravite nešto, da vam neko bar kaže bravo, pa to je dobro. Da, i mi se to trudimo i na malim igračima da te sliče. Tako da sam ja još to dan uveo te voćne zakuske, kogod osvoji turnir, dođe, njegov uzrast se okupi, kaže bravo majstore, i ja obično njima kažem deco, ovo odložite, od sutra ovo zaboravite, i sutra idemo ponovo u rudnik, ponovo po veće rezultate i veći rad. Zatim u teniskim školama takođe, jako se mnogo ovde vodi računa o tim mini malim turnirima, ponašanjima, odnosima roditelja. Ja se borim s roditeljima koliko mogu. Nažalost, nisam napisao taj jedan esej koji sam htio da napišem o tome da su balkanski roditelji na način kako se ponašaju prema svoje deci najveći neprijatelji te deci. Evropski trend odgoja i nemački je da dete što pre osposobi i prepusti ga životu, da ga naoruža, da se bavi životom i živi u životu, a mi rodio tata, rodio mama do 30. godine, nemoj ga buditi, ošao je kasno, nemoj smeće, nemoj ovo, nemoj ono. Onda neretko elementarna nepoznavanja tenisa, zaista ponekad kad čujem šta roditelji pričaju, imam taj što kažu deca transfer blama. Ja sam organizovao jedan pedagoški turnir na 11. aprilu u kojem su roditelji igrali jedan gem sa svojom decom. Nijedan roditelj nije dobio ni jedan poen. I valjda je to trebalo da shvate šta to znači kad ti njemu kažeš što nisi stigao. Ima jedna anegdota za Janka Tipsarevića. Kaže njemu otac Pavle, kako Janko, ne možeš viter na ovaj vratiti. Kaže njemu Janko, stani na onu stranu od 10 mojih servisa. Nijedan nećeš dirnuti. I sad Pavle je Edipovac, zaista pokretan, on nije invalidne biologije. Janko udari kik, ono ga preskoči. On stane na kik, on udari u sredinu od 10 servisa, nijedan nije dirno. Kaže Janko, a zamisli sad 220 Karlovićevi, kilometara na sat servisa. Da. Tako da, mi neretko, vada je tenis,
najdramatičniji okvir u sportu. To ko je smislio, to je zaista đavolja igra, da vi sa najmanjim rekvizitom kontrolišete najveći prostor. Da je u ponašanje tenisera uključena i psihologija, i ljubav, i devojka, i pubertet, i novac, i mama, i tata, i klub, i država, i putovanje. Sve je to ono što je na leđima tog jednog 12-godišnjeg deteta. Skoro smo ovde pa malo žešće razgovarali o rezultatima Anđelije Marković. Znači, u jednom trenutku ja kažem, pa Bože, pa ona treba da barbikama sigra, pogledajte vi šta mi od nje tražimo. Ali ona jeste posebna i teniseri jesu posebni. Ja sam svoje deci u teniskim školama govorio, vi niste ljudi, vi ste teniseri. Tako da, ta posvećenost, ta jedna potpuno odvojena stvarnost. Neki strog ritem, da. Jako strog. Znači, rezultate, ne samo u tenisu, bilo u čemu u životu, daju dve putanje. Jedna je apsolutna posvećenost, a drugo je volja i kontinuitet. Ako toga nema, ako nije tenis jedino to što je u oku, onda je to zaista teško. A sad ste se dotakli tog uloge roditelja, nama su roditelji zapravo glavni čitaoci, deca dobro vole i one da vide svoju sliku, ali te neke tekstove najviše čitaju roditelji. Pa šta ste primetili ovako i da li možda imate neki savjet za njih, šta bi mogli da koriguju u recimo ponašanju sa svojim decom oko turnira, oko pripreme i oko očekivanja od deca. Možda bi najslikovitije bilo da shvate roditelji da oni imaju funkciju kao pozadina na ornamentu. Ornament je taj koji sija lepotom, sjajem i formom, ali on ne postoji bez pozadine. E, pozadina je ta koja ne može uzeti slavu ornamentu. Ona njega omogućava, ali ga ne uslovljava. Znači, roditelj treba da bude matrica svih sveukupnih podrški svome detetu, da kroz dete ne gura svoje bolesne ambicije, da shvati da je na terenu i onaj tamo u mogućnosti da pobjedi kao i ovaj, da traži od deteta da odigra idealno, udarac je besmisleno, da greši pedere, pa zašto ne bi grešio i on, da hiljade drugih stvari koji oni svojom logikom, besmislenom, neretko, mada je logika smislena kategorija, ali oni besmislenim ponašanjem pre bi se reklo, zaista mnogo više odmažu tom detetu nego što pomažu. Postoje roditelji, otac vožnjački ili ljudi koji su svoju decu pratili, evo sad vidimo, zaista ti roditelji nekako uspiju da budu uz dete i da se nametnu i kao treneri. To su mnogo ređi slučajevi od stručnih trenera koji po meni i neutralni. Ja poznajem neke druge pedagoško-metodološke principe. Ne možete vi i ja nikad biti potpuno neutralni i racionalni prema svom detetu. Zašto? Pa ne možemo mi potisnuti najintenzivniju ljudsku emociju, a zove se roditeljstvo, potisnuti i biti objektivni. Pa ne možemo. Uvijek da, po defaultu smo subjektivni. Pa ne može, po defaultu će uvijek biti malo pristrasno. Ali teško je, zaista, roditelji ulažu novac. I prvi put prolaze kroz to, roditelji nisu profesionalci, nego eto, zadesilo ih. Ja kad čujem te ponekad, pobegnem, uglavnom da to ne slušam, pošto sam se naslušao mnogo, i dok je moj sin bavio se tenisom profesionalno, ja sam nastavio da ne gledam njegov meč. Znači, to je jedini način bio da ne budem neutralan. Nažalost, tenis je šekspirovska igra koja mobiliše takvu dramatičnost. Meni Janko kaže, znate li, Kamila, odem ja u Kolumbiju po jeftine poene. I moja 2 mm vani, njegova 2 mm unutra, ja se vratim gubitnik, on dobitnik u taj brejku, kaže. Tako da, neko ko ima te bolesne ambicije, po meni, bilo to da se radi i o trenerima, i deci, i roditeljima, bilo bi bolje da ih primeri, da na prstima prati razvoj deteta, pa onda kad on dođe, ako bude, on će biti. Dve pametne stvari sam čuo o tenisu na 11. aprilu. Jednu formulaciju tenisa da je tenis stanje svesti. To više jako malo ima veze s Forkedom i Bekevom. To je ta psihološka matrica dviju psiha i dviju energija koje se sukube unutar jednog meča. Kao spojene posude. Jedan počne da tone energetski, psihološki, počne. Pitao sam neke vrhunske igrače sa kojim sam prijatelj, zašto napustite način igre na kojim napravite povoljan rezultat? Ne znaju.
Zašto Seti 5-2 izgubi Jelena Janković? Ne znam. Tako da to ovaj moj udario forehand, ovaj tvoj backhand, to jedino nema veze s tim. Znači, to je kao teniska tehnika je isto što i ljudi koji nauče slova. Pa onda nauče riječi, pa fonetiku, pa morfologiju, pa sintaksu, sve. U tenisu je veliko pitanje kako se postaje geta. Ko je taj koji će uključiti sve kreacije, izdići se iznad onog što su svi naučili? E, zašto je Federer Federer ili zašto je Djokovic Djokovic? Da. To su pitanja... Jačina udarca ili ne znam... Ma ne, ma kako, to ovaj moj tresno pa video, to nema nikakve veze. Ali ono, prosto ljudi daju sebi za pravo da komentarišu ono što ne znaju. Zašto? Neznanje o svemu ima mišljenje. I najagilnije na svijetu je neznanje. Da, zašto? To je sad po komentarima oko Akademovak ja izgubi pobedu. Šta me briga što sam ja lupio? Da, da. Jer ljudi koji znaju uglavnom ili malo govore, a kad kažu to što kažu ima neku težinu. Da. Ljudi koji mnogo govore, obično nemaju šta da kažu. To su uglavnom komentari se na sajtovima. E sad, tužna je činjenica, pomenuli smo i sad zaista da je sve manje dece u registrovano u Srbiji i da, evo, mi pratimo turnire, ne pamtim. Od kada postoji sajt, recimo, evo, 4,5 godine, jednom je bilo da je žep bio veći od 64. Vi sigurno pamtite, a i ljudi pričaju da je... Kad su kvalifikacije bile na 64, znači, pa žep na 128, na bilo je na 128. Traži se valjda karta da, za kvalifikacije. Znači, jako ih je malo. E sad, vi ste, to jeste privatni biznis i tako, vi ste iz ničega, gramatički nepravilno da se izrazim, ali... tačnije, a ne ni iz čega stvorili nešto, došavši iz Bosne i tako, stvorili uspešnu kompaniju. Pa, kako mi sada da iskoristimo i taj, kako bih rekao, da, trenutak, to je da prekinemo tu spiralu negativnu, jer i Novak, i Janko, i Viktor su u nekom blagom zalasku karijere ili polako završavaju svoje karijere, nadamo se, naravno, da će još imati dobrih momenata. Kako mi da prekinemo i da ipak popularizujemo tenis, da bude više klinaca i da se oni više zadrže u tenisu i u sportu? Znate šta, ne možemo mi popularizati tenis, tenis je već popularan, ako i u jednoj zemlji kod nas je popularan. Oprostite, ja prosto hoću da neki okvir stavimo. Naravno. Ne možemo mi popularizati tenis na 32.000 prosječnu platu. Znači, klubovi moraju po meni naći, to se ja zalažem, matricu, ali klubovi su na donjem nivou prihoda. Da. To su sve četvoro dece danas trenira sa trenerom kog plati 10 evra i plati 10 evra teren, što znači da jedno dete sad vremena sa trenerom trenira za 5 evra. Nije to moguće, to je na zapadu 50, to je bilo gde 50. Da. I sad oni, ako spuštaju još niže cene, bit će im ugrožen opstanak, a ako povećaju cene, i ovako će se prepoloviti broj igrača. Po meni je uvijek rešenje u nekom srednjem prelaznom putu da se radi sa većim grupama dece, da se smanje troškovi, a onda da se piramidalno izdvajaju najbolji, s tim što u stimulansu tih najbolji moraju da učestvuju i teniski savez, i klubovi, i roditelji, i treneri. Znam nekoliko trenera zaista koji su svojim romantičnim odnosom recimo napravili malu Andreju. Znate, trener rade na 11. aprilu je dao stotine sati koje nije naplatio i Andreja je sad osvojila u Subotici turnir 14 godina. Znači, ne možeš biti trener kojem je jedini smisao i bilans novac, moraš malo ljubavi gurati to svoje dete, moraš imati malo snoviđenja, moraš malo imati tog posvećenog u sebi. Da, možda će se onda to jednom i vratiti i treneru, možda, i možda i neće. Je, prokletstvo je tenisa i svetskog, i Đoković, i oni pokušavaju da uravnoteže protoke i nagrada i novca. Imate besmisleno da igrač od 300 igrač može samo propasti financijski. Nema jednog dinara. Vi imate problema da do 100. mesta u tenisu sve su troška. Tek od 100. mesta on počne nešto da zarađuje i da živi. Pri čemu? Niko ne računa 200-300 hiljada evra koji do tada uloži. To su jako skupe igre i vidim sad i u organizaciji ovoj globalnoj pokušavaju, recimo da vama na challengerima ne mogu da igraju igrači od 32 godine kojim je to zanimanje. I sad dođe naše dete od 18 godina, 17 i dođe njegovo 32 godine, pa normalno da ga ne može dobiti.
Tako da će se tu neka organizacija pomerati, mislim da se i ovdje mora organizacija pomerati. Žavoli je prelaz iz tog juniorskog u profesionalni tenis. Tad vam treba 150.000 igra, od 16 do 18.000. I moramo svi pronaći načina da zajedno putuju, da ih smestimo negde nekim uticajima, da probamo tih desetoro dece koji su najbolja u bilo kom godištu, moramo mi izabiti matrica i teniski savez i klubovi i mi roditelji. Zajedno, ajmo jedan kombi. Evo sad su mi pričali, Bugarska je napravila da jedno godište, četvoro najbolje dece putuju sa jednim kombijem, sa jednim trenerom, uopšte se ne vraćaju kući, nego odigraju pet eta turnira u nizu, treniraju preko nedelje u tom klubu, smanjili su troškove četiri puta. Nažalost, naša četiri roditelja putuju sa četiri automobila i to je onda, a hoće i da vode svoja četiri trenera i onda je to... Ja sam baš pričao u Teniskom savezu o tome, oni kažu da je problem upravo to što ste vi rekli, da roditelji hoće, moraju da putuju sa decom. E sad, dobro, tu se može napraviti možda anketa i dogovoriti sa roditeljima. U Teniskom savezu je najveći problem Teniski savez. I sve što neko kaže da ne može, kaže to iz razloga što to traži dodatni angažman. Evo, uzet će nas nekoliko, vi pogotovo imate zaista mogućnost velikih uticaja i na tu organizaciju, da se uzme deca da napravimo neke dogovore. Pustite to što je jedan roditelj rekao, pa ne možemo mi iz sujete jednog roditelja izvlačiti logički konsenzus sveukupnog ponašanja. Da, roditelji su uglavnom normalni ljudi, ima. Ima koji hoće i kad im predočiš da je to bolje i da može, može. Da je za njih jeftinije roditelja koji je na turniru, on ne može da zarađuje. Pa evo, taj komentar čiji će ići trener proizilazi iz potpunog neznanja. Znači, dete, teniser je uvijek samo na terenu. Pa kad bi ti mogao s njim toliko upravljati kroz taktiku i ponašanje, pa svi bi bili najbolji na svijetu. Niti je više tenisa bolji tenis, niti je bolje praćenje od... Neka njega trener nauči da on na treningu bude kvalitetan. On je tamo na premijeri, treba da pokaže i uvijek će biti sam. Na terenu će uvijek biti sam. Zabranjen je coaching na velikim turnirima. Da, sad i u ženskoj konkurenciji su nešto uveli, ali... Može da siđe, sad može i trener da siđe, žene su malo ponekad nepredvidive. Ne znam zašto je ravnopravnost takva, ali dobro, nije baš neka ravnopravnost, ali nema veze. Tako da, što se tiče organizacije, može mnogo, mogu se troškovi još kresati u dece, ali plašim se da je realan uzrok smanjenja broja dece koja igra tenis, pa regija, istočna Srbija, Niš, već ne mogu održati. Da, evo, ja sam baš i putovao i znam, tamo deca otprilike do 11. 12. godine, dok je to jako jeftino, dok ne mora puno da se daleko putuje, ima ih. Posle se to filtrira i ostaje jako malo dece, zapadna Srbija, takođe, jer 1000 dinara nije isto ovde i u Dimitrovgradu, mislim, jednostavno. Da, ja... Da. Znam, vi to znate sigurno. U mom butiku, kažemo, ženi, ne znam, pantalone su 1500 dinara, povećamo na 1700, pa šta je to? Pa kaže, ali to je meni četiri leme. Prosto mere su različite. Da, da, da. I u Davis klubu se sećam. Mi do velikog broja zatvaranja klubova, prvo. Mi sad imamo maltene kluba i trenera po glavi stanovnika, svako ima dva bilo kakva terena, pokušava da o to dorađuje. Mislim da klubovi neće moći da opstanu, iće na ukrupnjavanje možda 6-7 klubova svega. To će verovatno i koncentrisati veću decu i drugo posvećenost rade. Juče sam čuo ovde na Đukiću, što ne mogu da verujem, da već kapaciteti ne dozvoljavaju nove teniske škole. Evo vidite, sad dok mi razgovaramo ovde, Džunkur trenira da, koliko njima znači, da malo odigraju koji poen. Skoro čujem oca ovde ovog jednog naše takmičara, kaže, pa Marko, ti si trenirao s Krajinovićem i Ducijem, šta se bojiš ovoga, no nije mu se. Da, koliko to njima diže samo pouzdanje. Da, i digne. I zaista i priznanje ovim profesionalcima, pogotovo Filipu Krajinoviću, Lajoviću, nikad ovde nisu odbili da odigraju pola sata, sat. Znaju kako je njima bilo dok je njih neko vukao, pa šta im je značilo da odigraju sa Jankom ili sa Noletom, još pogotovo. Pa eto, i to je neka formula kako tu decu uzdići. Ja uvijek u dugo godina kao privrednik nikad nisam uvažavao kad mi neko kaže ne može. Moram reći, pokušao sam na ovaj način, ovaj, pa ne ide. A reći a priori ne može, a da ne pokušaš nešto uraditi, to može bilo ko.
Tako da, mislim da uvijek postoje način, evo, malo smo Đukić to sad oživjeli, će nekoliko revijalnih turnira, počet ćemo raditi obdaništa prvu godinu ulaznu za škole i tako. Napor će uvijek dati kakav, nekakav rezultat, a i ako ne da, onda će vas uputiti na eventualne greške da ih korigujete. Iskustvo je čudo. Da, hvala vam puno, ja sam siguran da će ovaj, našim čitavcima biti korisno i da ovo čuju i eto, možda će neko iz drugih klubova dobiti neku ideju kako da ju napredi svoj rad i da time povećamo i broj djece. Moraju klubovi sarađivati, recimo, neverovatno. A mislite međusobno, da. Neverovatno je da treneri ne dozvoljavaju djeci da sparinguju. I recimo, mi smo izmislili sparing bez brojanja, pa ne postoji takav meč. Aha. Znači, u tenisu se sva treniranja i vežbe vrše tako da ih vi ovaplotite i primenite u meču. Što ti igraš sad da ne brojiš? Da ne bi bilo sujeta da je Marija pobedila Petru na 12 Aha. godina nekom. Znate, to dovodi do apsurda. Prva moja odluka u teniskom klubu bila je napisana na vratima, igrač koji odbije sparing nije član teniskog kluba. Aha, znači može i tako? No, tako, ideš ti privatno, pa tamo onda treniraj. Dok si član kluba i dok mi vodimo politiku kluba, ti ćeš da treniraš. I sa slabijim? I sa slabijim i sa boljim. Na slabijem ti vežbaš, jer ako ti treniraš samo s boljim, to je jako naivno verovanje roditelja u grupi, pa da, kao da, ima tri dobra pa me vuku. Ne, nego tri dobra te hendikepiraju. Pravilo grupe je jedan dobar, jedan loši. Na ovom malo ti vežbaš, drži psihološku stabilnost, a na ovom jakom tebe vuče, provjera. I na turnirima ćeš imati i sa boljima nego, i sa boljima. Sad kad bi svi igrao s Đokovićem, onda svi bili Đoković. Ne bi nekdo opet ne bio niko i ništa. Da, jasno. Eto, hvala vam puno, pa... Hvala i vama. Da. I zaista da iskoristim, evo, ovaj, retko kad bezrezervno nekog pohvalim, ali to što vi činite za taj nivo tenisa, Hvala. Informišujući blagovremeno roditelje, to je bilo potpuno zanemarano. Vi niste imali od koga saznati rezultat, niste znali ko Pa tako smo mi došli na ideju, da, jer i ja sam roditelj, nismo imali informacije, upravo informacija ključnih nije bilo. E sad, i tu vlada malo i među roditeljima i među možda nekim trenerima to nešto, ako ja imam, aha, ako je meni dobro da slučajno onaj tamo ne sazna kako je meni to dobro, otprilike da ne bi i njemu bilo dobro. Tako da naša filozofija, moja filozofija nije takva, nego daj da prenesemo i onda će, ako je više i dece dobro, bit će ovaj, bolje i za roditelje. Tako da, eto, odatle je došla ideja. Informacija ne smije da se udvara, informacija nije podložna korekciji konzumenata, informišete vi po svojoj meri savesti i profesionalizmu, a onaj kome se informacija ne dopada, može dobro namjerno da vam pošalje mail, da vas iskoriguje, razumni ljudi svaku razumiju. To da i bude, da. A da vi udovoljite toj plejadi i roditeljskih sujeta i klubova, ne možete, nemojte ni pokušavati gubiti vreme na to da već imate dovoljno ozbiljnog posla, a ne da se bavite psihoterapijom. Hvala puno. Hvala i vam. Video sam da si sada sparingovao sa Damirom Džumkurom. Jesi pobedio? Pa, bilo je gustavno. A sajava si fajn? Da, bilo je baš lepo igrati. Kakav ti utisak kad igraš sa tako nekim vrhunskim igračem? Pa, ono, znaš da je jako vrhunski igrač i ono, probaš da se tako ćeš s njim, koliko možeš. Jel on ublaži malo? Vidim. Pa ne. A, ne? Ne. Neće da neće, vas poštedimo? Neće. I s kim si imao prilike sve ovde da igraš i uopšte s kim najviše sparinguješ i treniraš u Đukiću? Pa imao sam i prilike da igram s Filipom Krajinovićem, on igra dosta brže od Damira i bilo isto lepo s njim da se igra i ovaj, najčešće sparingujem sa ovima, Matejom Đurićem, Petar Teodorović isto dosta puta treniram i da. S Petrom si, boga mi, postao baš jak par i prepoznatljiv, velike ste uspjehe imali, a možda da ne podsjetiš koji su sve vaši uspjesi u dublu, ovaj, i uopšte kako se razumete u toj igri u dubu? Pa, ono, dobro se razumemo, on je levoruk, ja sam desnoruk. I on ima visoke, ima dobru servu i ja dobro sečem na mreži i super se razumem. Uspjesci, igrali smo, osvojili smo Bratislavu bili. Onda smo igrali sad u Novom Sadu u finale. Kao i u Bugarskoj smo isto igrali finale. I osvojili smo i u Nemačkoj, ono,
kako su, koji grad. Ne pitam. Svaka čast. Pa pratili smo da. I na malim igračima. A što se tiče tvojih nastupa u singlu, koji su bili najznačajniji rezultati u poslednje vreme? Pa u poslednje vreme igrao sam finale u Holandiji, polufinale na Malti i dva četvrtfinala u Holandiji i na Malti. I kakvi su ti planovi sad za ovaj letnju sezonu, nastavak? Pa sad nisam puno igrao ove sezone, pa ću sad da počnem puno da igram. Igraću sad prvo Bijelu u Italiji, pa ću onda da pređem na Budimpeštu i onda ću opet da odem u Italiju. To znači sve 16. Da, sve 16. Srećno. Želim ti puno sreće. Hvala.